Vidimo se večeras na mostu. Na mostu? To ti je ko u filmu. Jesi ti budala? Da, ti si bolji, jel? Pa, pa zavisi kako me uzmeš. Ćao. Ćao. Šta da radimo s tobom, Ivi? Jebem li ti? Nisam mala, nema 5 godina, ispusti me! Kojim mojim? Samo vam jebem! Opet neko sranje bilo. A voli me kurac, šta si mogao? Pošto ja volim stariju i ja volim starije. Mala nema, kad si bio stari majke? Šta radi, ja sam ih lijepo upozorio prošli put, kako? Evo ti čekaj, stani! E, mali. Šta nam je ono danas pisao u horoskopu? Će nam sve ići od ruke. Pa eto, vidiš. Ići će. Ali ne vjerujem ja ovaj dnevni horoskop.